Dobar dan, ponovo smo u studiju. Ja sam Ratko Femić, vaš domaćin. Vi gledate Uz jutarnju kafu s Kurirom. Evo, prethodni gost je bio Boško Obradović, lider Dveri. I od svega toga što je ispričao, glava me zabolela. Nego, bilo bi dobro da me ne zaboli i bukvalno, da nemam ja problema zbog svega ovoga što je izgovorio u emisiji. Ali valjda nećemo. Valjda živimo u demokratskoj državi. I sada dosta mi je stvarno politike. Možemo malo na neke sportske teme da idemo. Zato je moj sada gost Uroš Brkić, reli vozač. Uroše, dobrodošao. Bolje vas našao. Ajde, šta imaš ti novo? Ti si sada učestvovao na jednom međunarodnom takmičenju ovdje. Vozio si jeli trku na Avali. I kako si prošao? Pa odlično sam prošao. Posle dosta godina pauze, ponovo je obnovljena kompletna staza na Avali i to je omogućilo da se organizuje jedna međunarodna trka za centralni evropski šampionat i šampionat Srbije, gde sam ja učestvovao. Uspeo sam sa svojim automobilom da budem prvi u konkurenciji automobila u generalnom plasmanu i apsolutni rekord staze postavio crnogorski vozač Luka Špadijer sa vremenom 2:14.979. Što nisi ti postavio? On je, pa zato što je on vozio prototip, to je, kako da kažem, jednosjet formula Global GT koji se vozi na tim brdskim trkama i to su mnogo, mnogo, mnogo brži automobili nego automobili pravi. Ja sam vozio Honda Civic i uspeo sam u toj konkurenciji odmah da se nađem tu iza njega i da napravim to najbolje vreme među automobilima. Moje vreme je 2:18.25. Ovo su ti pehari šampionski sa te trke. Sad sa Avale su to pehari, da. Oba. Nikad nisam držao neki pehar. Sad prilike. Bravo. Super, baš mi je drago. Eto, sad prilike. Da. Dobro, ti si dosta mlad ovako i od kad se baviš ti tim sportom? Pa čim sam stekao... Ti si prvo karting vozio, jeli? Jes, malo sam vozio karting, sam bio mali. Nakon toga, čim sam stekao pravo da sedem u automobil, to je tada po tadašnjem pravilniku i po tadašnjim, kako da kažem, tim sportskim pravilnicima, bilo sa 16 godina. Čim sam stekao i napunio 16 godina, ja sam seo u automobil i od tada do današnjeg dana nisam prestao. Što nisi jurio za loptom ko sva deca, recimo? Em je jeftinije, em možeš kad god hoćeš, ovako moraš, te gorivo, te auto, te... Pa otac je najviše kriv. On me povukao kad sam bio mlad. On je vozio 20 godina trke bez prestanka i najtrofejniji je vozač na prostorima bivše Jugoslavije i jednostavno to ušlo u mene još kad sam bio mali i samo sam čekao svoju priliku da ja sedam da vozim i evo, do današnjeg dana to je tako. Dobro, ali prilično je skup sport, jel'i? Jeste. I ne može bez neke podrške, ne može to bez nekih sponzora i tako? Nikako, nikako to na ozbiljnom profesionalnom nivou da se izgura treba dosta sponzora, dosta prijatelja, dosta ljudi koji imaju razumevanje i za mene stoji već dve godine nazad rafinerija nafte Beograd sa autoklubom Galaks iz Beograda. Oni su naš ozbiljan gigant i ozbiljan proizvođač ulja i fluida za automobile. I maksimalno imaju razumevanje za sve to, imaju ozbiljnu tradiciju u autosportu, imaju ozbiljne uspehe u autosportu domaćem i inostranom i u skladu s tim su odabrali mene kao svog saputnika na tom putu i odlično sarađujemo, stvarno sam prezadovoljan i trudimo se zajedno da budemo najbolji kod nas. Dobro, a kako ti ide inače, dobro, ovo je međunarodna, dakle, kažeš, trka bila, inače ideš, učestvuješ na trkama međunarodnim i u inostranstvu, inače i tako. I kada uporediš razvoj tog sporta, inače, nivo, odnosno na kojem se nalazi taj sport, recimo u državama, u okruženju, u regionu i ovde, gde smo mi tu? Pa, moje lično mišljenje je da smo u regionu lideri. Da smo u regionu lideri po broju takmičara na trci, po profesionalnom odnosu takmičara, po profesionalnom odnosu timova. Ali već kad izađemo iz regiona, pošto sam imao prilike da se ozbiljno takmičim i u Evropi, i u Evropskom šampionatu 2015. sam bio vicešampion Evrope i prvak u ESET Evropskom kupu sa Renaultom Clion. Mislim da je to mnogo, mislim evidentno da je to mnogo daleko od evropskog nivoa zbog stanja u zemlji i svega što se dešava, ali, kažem, opet imamo tu svetlu činjenicu da smo definitivno lideri u regionu i definitivno takmičarima iz regiona je zadovoljstvo da dođu kod nas da voze i da gostuju na našim trkama i da se oprobaju u našoj konkurenciji. Dobro, a koliko je inače
Vi nosite specijalne zaštite i automobili su posebno opremljeni, imaju oni roll barovi unutra. Koliko je, inače, ajde, možda laičko pitanje, koliko je opasan sport? Da li si ti imao nekada povrede neke? Pa, sport ne može se reći da je bezbedan, kao i svaki ekstreman sport. Naravno da je opasan, ali to se godinama razvija, ta sigurnosna oprema. Nažalost, iz svakog novog iskustva se stalno dodaju nove stvari, novi propisi i nove, što vi kažete, postoje tu roll barovi, postoje ti neki takozvani HANS sistemi za vrat, specijalne kacige, specijalni vatrostalni kombinezoni, oprema, sve to služi nama da prilikom, ne daj Bože, nekog sudara, mi budemo maksimalno zaštićeni i uglavnom, svaki sudar se završava bez posledica, ali nažalost ima i slučajeva kada su to tragične posledice. Međutim, mi kad bi razmišljali tako ne bi ni vozili, naravno. Mi razmišljamo da će sve biti u redu i da nema razloga da bilo šta bude u redu. Mada u suštini, kada je sve pripremljeno kako treba na automobilu, kada je vozač pripremljen, nema tu nikakvih problema. I kažem, to se stalno razvije, stalno napreduje. Da, okej. Da li si ti imao nekada neku povredu na treningu ili na nekom takmičenju? Pa, nažalost, jesam na jednom nezvaničnom treningu kada sam vozio jednu novu stazu u Srbiji. Prvi put sam došao tamo i morao sam dobro da istreniram tu stazu. Međutim, tada je to još smelo, to je bilo pre 10 godina u otvorenom saobraćaju da se radi. Ja sam vozio konkretno svojom trakom i kako bih rekao, popisivao sam stazu, ali vozač je iz kontrasmera koji je bio u saobraćaju, učesnog saobraćaja, rešio da preko pune linije obiđe neki kamion i nije bilo mesta za dvojicu. Ja sam skrenuo u jarak, imao sam male prelome na prstu na nozi i to je otprilike to što sam imao od povreda na takmičenju. Da. Dakle, kažeš da je ranije moglo u otvorenom saobraćaju da se vežba, je li? Jeste, sada je to zabranjeno i nikad mi nismo pravili neke probleme u saobraćaju, ali jednostavno čovjek kad dođe na ovu stazu mora da je popiše, mora da vidi gdje koja krivina ide. Šta to znači? Da čujemo kako izgleda trening, recimo, jedan tvoj. Šta to znači, kažeš, da popiše stazu? Otprilike to znači da ti skeniraš, jel, da vidiš gdje su veće krivine, šta da... Pa znate šta, na kružnim i na brzkim trkama to su staze do 5-6 km, eventualno 10. Što je ređi slučaj, uglavnom 105-6 km, i tu je posao vozača, pošto nema se vozača na kružnim brzkim trkama, da nauči stazu na pamet. Znači, tačno zna kad mu dolazi leva krivina, kad mu dolazi desna krivina, kad je pravac, kad je neka uvala na stazi, da li se ta krivina prolazi trećom brzinom, četvrtom, kako se ide, koja je putanja tu, gde se koči i tako dalje. Mislim, najplastičnije što mogu da objasnim, otprilike tako to izgleda. I koliko puta je dovoljno da vi prođete stazom da to sve... Zavisi od vozača do vozača, to nema pravila, kako ko ima kakvu memoriju i kako... Meni je dosta par sati, nekim kolegama je dosta tri puta da prođu, nekim kolegama je dosta 4 dana da prolaze i da zavisi, to stvarno zavisi od vozača do vozača i uvijek se trudimo da usavršimo još malo, da ukrademo još koju stotinku ako možemo na stazi. I dobro, kako još izgledaju vaši treninzi? Dakle, jel vi trenirate na autima u kojima se inače takmičite ili imate posebno neka auta koja su za trening, automobile koje su za trening, a kada su zvanični treninzi, zvanični treninzi su kada organizator to organizuje, to je uglavnom dan pre trke i tada je saobraćaj zatvoren i kompletna infrastruktura na stazi je postavljena sa hitnom pomoću, sa sudijama, sa redarima, sa svim, isto kao da je i trka. I tada se takmičujemo u takmičarskim automobilima sa punom opravom. I tada to nam je, kako bih rekao, finalni test pred trku, koliko možemo da budemo dobri, tu se meri vreme i sve ostalo. A kada je van tog dana pre trke, kada sami, tako da kažemo, treniramo na stazi, to su, ne smemo da vozimo takmičarske automobile, to su putnički automobili gdje smo isto tako, poštujemo sve saobraćajne propise i, kažem, trudimo se, naučimo stazu. A dobro, koji je najbolji automobil ili najskuplji automobil koji si vozio za trening ili da isprobaš trkački automobil? U pitanju je Mitsubishi Lancer Evolution 7. To sam imao prilike da vozim i sad njegova vrednost je možda u tom trenutku bila nekih 100.000 eura. Nisam baš siguran sad, ali otprilike tako. I jesi ga onako štedao ili si ga trkački vozio? Pa imao sam prilike da ga
odveze mi na zatvorene stazi, tako da sam uspeo da probam stvarno kako taj automobil može da ide i kakve su mogućnosti, a u saobraćaju sam ga štedeo. Da. Gledao sam pre nekoliko, recimo, meseci, neki naši entuzijasti odavde su skockali Juga, odvezli ga u Nemačku na neku stazu koja se, ne znam da li znaš, sad verovatno ti znaš i kako se zove staza. Nürburgring, da. Jeste. I to im je želja bila, to im je bio kao projekat da srede Jugića, da izvoze nekoliko krugova na toj stazi sa njim. I pored Jugića su šibali onako neki drugi automobili, ali boga mi, ni Jugo se nije predavao. Jesi li imao prilike tako da ideš po svetu, da voziš po tim stazama? To inače, evo vidimo, ja sam tek tada video da to može u komercijalne svrhe, da ti dođeš, da platiš, da voziš. Dakle, to može da živi i kao automobilistički turizam neki, je li? Jeste, ja konkretno u tom amaterskom smislu nisam imao puno prilike, samo sam jednom u životu bio van profesionalnog smisla i van takmičarskog automobila. S takmičarskim automobilom jesam, obišao sam mnoge staze po Evropi i vozio sam na mnogim stazama poznatim po Evropi. I video sam kada nisu naši trkački dani, kada nisu petak, subot i nedelja, mi dođemo tamo ranije kada srede i četvrtak, da, staza je potpuno otvorena, imaju takozvane te taksi vožnje kada zaduženi vozač na stazi sa takmičarskim automobilom ima desno sedište i vi platite i sednete i on vas provoza par krugova pod punim gasom u tom, kako mi kažemo, trkačkom režimu. I to je, što vi kažete, stvarno razvijeno u Evropi kao i u svetu uopšte, kao jedan automobilistički turizam i ljudi uživaju u tome i stvarno mislim da ima prostor da to je kod nas. Nažalost, ta prava staza još uvek fali kod nas, još uvek nema pravi autodrom, ali radi se intenzivno tome već godinama i nadam se da će biti razumevanje u budućnosti od Ministarstva sporta i svih ostalih struktura da se takav jedan projekat završi, jer nam ozbiljno fali to i stvarno nam je potrebno i za profesionalni automobilizam, a i što vi kažete za neke komercijalne svrhe i uopšte testove u autoindustriji, to se koristi za razne stvari, ne samo za autosport. Da, ajde zapamtit ćemo gde smo stigli, imamo nekog od gledalaca. Dobar dan, izvolite. Halo. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam došao iz Nemačke 2012. 26. novembra. Dobro. I u decembru sam čitao dosta, i u decembru, januaru, vaše novine u koje kakvim pljački, milione imena i prezimena, nijedan nije povučen pred pravdu. To je jedno. Drugo, ja sam podneo zahtev za povratak državljanstva u Pančevu. I do danas nisam dobio ni državljanstvo, ali sam tražio da mi vrate papire, ni dobio nazad moje papire. A kada ste podneli zahtev? 2012. decembru. A, znači, za 5 godina niste dobili. Ja kažem ovome službeniku, Čobanovu, za ovo kaže on, nisi dao glavni dokument, nećeš dobiti državljanstvo. Rekao, ako neću dobiti, onda mi dam zahtev da mi vrate papire što sam podneo. I nakon toga pozovem u ministarstvo krajem novembra, kaže, mi smo 15. novembra uradili vašu molbu da se vrate papiri nazad za Pančevo, dobro. Ništa ja nisam dobio i 19. decembra napišem preporučno pismo Ivici Dačiću, ministru policije. Nisam dobio nikakav odgovor. 20. januara za Svetog Jovana nazovem u Beograd. Ne varate baš svaki datum, recite šta je glavni problem. Gledu, nije tu, verovatno slavi vrgu dobro. Sutra dan sam nazvao 4 puta u sat vremena razmaka, nije na radnom mestu. Onda sam 2014. bio sam u Rusiji. Ovo tek smo na 2014. Molim? Tek smo rekao na 2014. Da, može, da. Možemo malo da ubrzamo, pošto nam je ovdje reli vozač, on to brže radi. Onda sam postao ga Vučiću preporučeno i onda sam to sve iskopirao i poslao sam Nebojši Stefanoviću. Umeđu vremenu sam zvao u Pančevo, tražio sam načelnika SUP-a. Meni žena na telefonu kaže, povodom čega? Povodom korupcije u policiji, kaže. Znate šta, kaže, za vas nije dosta načelnika slušalicu. I ja pošljem to sve Nebojši Stefanoviću i 2015.
kad sam to poslao, dobijem poziv iz Pančeva, kaže meni, ja sam načelnik za zamenik načelnika SUP-a, ono, ja bi za Čobanova dao obe ruke u vatru da on nije korumpiran. Rekao, znate šta, isto u momentu ja njemu kažem, vi ste oteli iz ruku, da mi ne pričamo preko telefona, ja sednem u autobus i odem za Pančevo. I ono, kaže on, da on nije korumpiran, on lično nije tražio. 1200 euro su tražili od mene za ispod stola da dam. Rekao, ja ne dam dinara. E, dobro, znači to je problem. To ste trebali odmah da kažete. To se u novinarstvu zove obrnuta piramida. Kažete, tražili su mi 1200 evra za državljanstvo, ja nisam hteo da dam, pa onda ovo ostalo što stane. Da. Jeste li imali možda još neko pitanje? Evo, gost nam je tu, možete da ga pitate o nekim automobilima i to, pa, dečko je reli vozač, naš šampion. Imao bih puno da pričam, a i u politici. A što se tiče vašeg problema, evo, mogu da vam preporučim da se javite kolegama u Kuriru i mislim da bi bila interesantna priča za novine. Imam ja malo više nego to. Samo mi dajte da Kurira, pa ću ja da se obratim i da donesem materijala što će da se zadivite. Imate, ostavite u režiji vaše kontakte pa će da vam se javi neko. Hvala, gospodine. Dobro, gledalac je pokušao u prvom delu emisije da se javi, pa nije stigao, ali evo sad čuli smo šta je problem. Mi hoćemo da saslušamo ljude, da pomognemo ljudima, ali iako nije u skladu sa ovom temom, mi možemo da nastavimo tamo gde smo stali. A mene evo zanima, na primjer, gde vi to sve u Srbiji možete, sada rekao si lepo da apeluješ eto na Ministarstvo sporta da se malo uloži u to, a gde, kakvi su trenutni kapaciteti, gde vi trenutno možete sve da trenirate i gde se sve takmičite? Evo, ja nisam ni znao recimo za Avalu da je ta staza obnovljena. Jeste, Avala je obnovljena sad baš neposrednom pred trku i stvarno je urađena staza vrhunski. Zahvaljujem se ovom prilikom i Savezu i svima koji su se potrudili tu da to tako bude, da možemo tamo da vozimo, ali inače mi vozimo te brdske trke po cijeloj Srbiji, gde god postojete, neki planinski putevi koji su dovoljno bezbedni, gde je dovoljna kvalitetna podloga i da dovoljno ima tih bankina sa strane i svega što je jedan... Da ne izlećete napolje sa staze. Tako, tačno je propisano šta mora, šta ne mora i zna se gde to zadovoljava. To je konkretno, na primer, po Srbiji imamo Avalu u Beogradu, imamo Košnjak u Beogradu, imamo Goč u Vrnjačkoj banji, imamo dosta staza brdskih. A kružnih postoji vojni poligon Beranovac koji koristimo kao autodrom, što dosta država u regionu isto tako koristi. Imamo uličnu stazu Ušće, imamo uličnu stazu u Novom Sadu, to je praksa. Jesi ovo ti? To sam ja, to je konkretno prošle godine posljednja brdska trka na Košnjaku gde sam napravio rekord staze. Kakav ti ovo auto, nema ništa u njemu? Pa to je specijalan auto, tako, pripremljen za trke da bude maksimalno olakšan da bi ostvario naravno što bolju performansu na stazi, što je lakše, to je brži. Ja mislim da su tebi uvalili ovo nešto. Da, moguće. Nažalost, sam to pripremam, pa ne mogu da mi uvale. Imam svoj tim ljudi koji radi sa mnom, ali sve kontrolišem sam. Ti znači auto rasklopiš, ga ovako rastaviš i onda... Ne znaš da vratiš ono sve unutra i to ostane ovako? Baš tako. Dobro, malo se šalim. Da, ali Uroš, evo, ja stvarno, ja vidim, ja volim da vozim, ali policija nema razumevanja za moje sportske ambicije. I ja kad god malo imam težu, recimo ovu desnu nogu, kad god malo pređem, evo ga odmah ova izleće, kaže, prekoračili brzinu. Dok ja njemu objasnim da sam ja u stvari sportista, da sam ja pokušao da vozim to sportski, kazna je već napisana, ide, mora da se plati, kazneni bodovi i tako dalje. Šta kažeš o ponašanju vozača u saobraćaju? Pa iskreno, sad šalu na stranu, mislim da još uvijek nismo ni blizu propisa u Evropi i odnosa vozača u saobraćaju, kako se oni ponašaju u Evropi, kod nas je... Nije ni tako nedavno stupio taj novi zakon o saobraćaju. Prošlo je već dosta godina, ali mislim da narod još uvijek ne može se naviknuti na to i da su to prestroge kazne jednostavno za njih, ali mislim da ima isto tako i efekta. Mislim da se dosta ljudi priviklo i da se i dalje privikavaju, da smo stalno u tom procesu. I mislim da je to neophodno zbog bezbednosti. Mislim, mi prvi sportisti to moramo da poštujemo u saobraćaju, damo primer, pa onda i svi ostali isto tako za nama.
I mislim da mora još dosta saradnje o tome i Agencija za bezbednost saobraćaja i Ministarstvo policije i svi ostali ljudi koji su odgovorni za to, mislim da moraju još više da pokreću stalno akcije i još više da obaveštavaju učesnike u saobraćaju o tome svemu i da jednostavno fali nam još bezbednosti. Još uvek kasnimo sa brojkama i u saobraćajnim nezgodama i u saobraćajnim nesrećama u odnosu na Evropu i mislim da još mora se raditi. A recimo, imaš li ti neku prekršajnu prijavu zbog prekoračenja brzine? Prekoračenje brzine nemam. Imao sam neki pojas i tako. Pojavi se ponekad nešto, ne mogu kažem, nisam ni ja cvećka. Dobro, svi smo jeli, sve su to ljudske stvari. Ali trudim se maksimalno da poštujem i trudim se da dam primer drugima. Da. Evo, danas su ogromne vrućine, pa bismo mogli malo da pogledamo kakva je vremenska prognoza za ostatak dana, a i za vikend. Do petka u celoj zemlji, a u subotu u južnim i istočnim krajevima bit će veoma toplo sa najvišom temperaturom od 35 do 40 stepeni, ponegdje do 42 stepena, upozorio je Republički hidrometeorološki zavod. Sutra će biti sunčano i veoma toplo uveče i tokom noći na severu i zapadu, u subotu u ostalim krajevima lokalni pljuskovi i grmljavine uz pad temperature. U nedelju će biti promenljivo oblačno, osetno hladnije, mestimično sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Zatim pretežno sunčano uz postepeni porast temperature. Biometeorološka situacija uticeće nepovoljno na sve osetljive osobe, naročito na asmatičare i srčane bolesnike. Metropatske reakcije moguće su u vidu glavobolje, poremećaja sna i promenljivog raspoloženja. Zbog termičkih uslova koji su u domenu ekstremno toplo, savjetuje se boravak u hladovini i klimatizovanim prostorijama, kao i smanjenje fizičkih aktivnosti. Dobro, Uroše, i kakvi su ti planovi sad za preko leta, šta ćeš da radiš? Pa eto, sad smo na polu sezoni. Prvi deo sezone je prošao. Za dva vikenda, 15. nastavljamo sezonu na brskoj trci na Košutnjaku. Očekujem jaku konkurenciju. Imam, nažalost, mali zaostatak u bodovima zbog nekog kvara koji sam imao na pretprošloj trci, tako da, u generalnom plasmanu, tako da morat ću da pokušam da osvojim što više bodova i smanjim taj zaostatak, to jest pomoguću da pobedim. Dakle, za tebe nema sada bežanja od vrućine, ti moraš da vežbaš, jednostavno moraš da nadoknadiš, je li to? Tako je, vežbamo stalno, unapređujemo automobil stalno da bi bili što brži. Ja pokušavam da budem što skoncentrisaniji, spremniji na stazi i što brži. Imamo još dosta trka do kraja sezone, tek smo na polusezoni, još dosta ima se vozi u cijelom šampionatu i kružnom i brdskom, tako da očekuje nas još dosta trka i nadam se dobrim rezultatima i da će tehnika poslužiti. I kad se završava sezona? Sezona se završava uglavnom oko 1. oktobra, to je onako neki vikend gore dole klizno, ali 1. oktobar je neki kraj sezone, a početak je uglavnom sredinom aprila. Dakle, do tada pun gas, jel? Do tada moramo se potvrdimo da ostanemo na nivou. Da, a pomenuo si pre kad smo gledali prilog gde ti voziš automobil, pa sam ja eto, napravio šalu da nema ništa u njemu. Da. Kako se recimo spremaju ti automobili? Rekao si da imaš jedan ceo tim koji radi sa tobom. Koliko je to ljudi, šta vi tu radite, koliko ti u stvari vremena provedeš u garaži? Ti si po ceo dan u autu ili ispod auta ili nešto, je li? Pa radiš oko auta? Definitivno je to tehnički sport i veliki deo vremena se provodi u pripremi automobila. Na jednom automobilu radi otprilike 3-4 ljudi. Ja sam tu kao neko ko to finalno sve dovede do kraja i ko to sve iskontroliše i zna šta hoće od automobila. To je najbitnije da ja njima prenesem šta želim od automobila. To je jako važno za svakog takmičara da osjeti šta je potrebno automobilu da bi se uklopili automobil takmičar, da bi bili jedno praktično. I zaista se dosta vremena provodi u garaži. Nekad se desi da tim ne spava noćima. Ako je neki kvar sa automobilom, ako je nešto hitno, ako mora da se reši, nije problem ni da se ode do nekog dijela Evrope po delove, da se vratimo. Tačno, ko ide po to, ko se vraća, donosi delove, ko ugrađuje, ja se trudim da odspavam uglavnom pred trku, ali desi se ponekad i meni da moram jednostavno im pomognem da uskočim, da ne mogu sami sve da stignu i da im pomogne maksimalno. Da. A dobro, kada dobiješ auto, automobil koji vi onako ispraznite, on je, jel, normalan auto. Jeste, tako. Kako vam nije žao da ona sedišta, pa ne znam, šta sve čupate iz njega da biste ga doveli onako, da biste ga ogolili onako? To je putnički automobil. I koliko ga olakšate? Koliko olakšate putnički automobil, recimo? Koliko, ti voziš Honda Civic, jel? Jeste. I
Za koliko kilograma je ona lakša od nekog klasičnog putničkog automobila? Mi, kako vi kažete, kad iščupamo sve iz njega, kako ste rekli, to jest enterijer i sve nepotrebne delove i stavimo u njega sve olakšane delove, to su specijalni namenski delovi koji su čvrsti, ali od laganih legura, mi ga olakšamo, recimo konkretno moj automobil, nekih 250 kg. Međutim, tu se u svaki automobil ugrađuje takozvani roll bar, te cevi koje štite vozača prilikom sudara, koji mu doda nekih 50 kg. Tako da je konkretno moj automobil, odnosno fabrički, lakši nekih 200 kg. Dobro, hvala ti. Imamo još jednog gledalca. Da, izvolite. Halo, halo, dobar dan i moje poštovanje. O, Tupko. Tupko je ovde. Tupko, neko te lupko. Tako je, prijatelju, od kad sam se rodio, svi me lupkaju. Ali evo sad kad sam čuo tvog prethodnog gosta, ja samo mogu da kažem, ja imam svoje mišljenje i ne slažem se sa njim. Kao neki bivši komunisti. Jedva sam čekao, prijatelju, dođova demokratija, a moja definicija za demokratiju je da svako ima pravo na svoju zabludu. Tebi bih želeo da se odmoriš za ovaj vikend i tvom gostu. Jel se vidi da sam umoran? Pa kako, prijatelju, pa ti si u stvari bokserski džak. Pa ja Eto, vidiš. Pa ti čuješ šta ljudi pričaju i šta sve čuješ. Ja verujem kad se probudiš ujutru da su ti čašavi smotani sve u čvorove mi. Sve znaš, nema šta da ti pričam. Pa, brate, idemo, tabanamo istim putem i veruj mi, moja jedina je deviza i celog života sam doteo da izbjegnem da umrem glup. Međutim, izgleda da situacija je takva da nema šanse. Nema veze sa što smo glupi, znači svi su glupi i što smo se rodili. To nije A reci mi, jel voziš ti? Kako da ne vozim, prijatelju, koga god stignem. Čak i primam autostoperke, što ću poslije da pitan tvog gosta. Jel tebe nekad provozaju? A mene voze od kad sam se oženio, znači žena me vozi sigurno na 37-8 godina, sad su počeli i klinci, sad kad bi ti pričao tužnu priču, to, pa znaš sve će da vidiš ti, znaš ti to vrlo dobro. Nego sam teo samo da ti napomenem, ne moraš to da prihvatiš, da mi slušalci i gledalci koji se javljamo, da imamo neke sugestije i predloge koje bi mi možda prihvatili radi dinamike emisije, jer zaista uživam u tvojim emisijama i u tvojim pitanjima, pa jesi čuo juče onoga istoričara, pa o Arseniju, o despotu Stefa, da li je despot Stefa Lazarević izdajnik, on reče da je on zajedno sa Bajazitom ratovao protiv Tamerlana, a Bajazit, sad glava me zabolela, ne mogu da nikako to da svetlam. S tim što bi te podsjetio na velikog Njegoša, da onaj koji je na brdu, uvijek bolje vidi nego onaj dole, kao što smo mi, recimo, žabci dole u močvari. A čuo si juče i onog za predlog za mog omladinskog funkcionera Azema Vlasi, on je bio predsjednik moje omladine. Da ga zoveš, brate, pa da se pomirimo, da napravimo istorijsko pomirenje. Oće, evo ja ću da pomirim Srbe i Albance. To. I eto tako, ja bi ti sada dao jednu malu sugestiju od iduće nedelje, ako se složi gost, recimo da dovedeš, vidiš, treba ići utabanom stazom. Znači kao što su Jovana i ne znam, Dea Sarapa i Dea, ovo, da ubaciš recimo Avu Karabatić, da ti bude partnerka. Ko je Kara? Ava Karabatić. To je moj predlog. Ili Stanija, može i Stanija, ajde. Jer kad se zbuniš malo, naš da ona odmah uskoči, ili ti šta čuješ ovdje, ja tačno vidim kad ti se otvore oči od zaprepršćenja. Onda ona uskoči. Znaš kao Jovana što radi do Patea i ovaj, kako se Sarapa. Znači mora jedan muški, ženski par radi atraktivnosti emisije. Može. Imamo ovdje neke koleginice, pa evo, prihvatit ćemo predlog. I meni bi bilo lakše, znaš. Ako sluša predsjednik države ovo da mu dam isto predlog, znači vidim da je on, Ana Brbarić i ovo što je društvo krenulo, da im ukine, znači, godišnje odmore njima i poslanicima u skupštini. Ima da rade i da sede, da razmišljaju, da ih boli glava kako nama da budu bolje, kako nama da bude bolje. Eto, to je, recimo, moj predlog za predsjednika države. Nema odmora. Jel imaš neko pitanje za gosta, imam, a da nije ono za 300 evra? Ne, kakvi, on dečko nema, vidio sam ona kola raščupana. Znači, za mene je uzor u vožnji bio Marko Milošević, čuveni reli vozač i ovaj. On je znao i sa motornom testerom, ali ne znam gdje je sad, majka, kad bi se vratio da mu u bude... U Rusiji. A u Rusiji, aha, pa možda će da se vrati da bude trener, recimo, tim mladim vozačima. I zadnje mi odgovori, ako zna, zašto devojke vole brzu vožnju?
I da li mu se obaraju sedišta u majkom sa ovim novim modelima? E, to je dobro pitanje. Da li se u ovim raščupanim automobilima koje oni onako sve izvade iz njega, da li se obaraju sedišta? E, to. I da li se vezuju one kad ide on kroz one serpentine na Avali, pa dole malo Čarapiće u Brest, pa ono, ona odmarališta. To me jako interesuje. Da li devojke još uvijek vole momke koje vole brzu vožnju? Ili samo vole platne kartice i ovaj... Šta ti kažem, prijatelju, odmaraj, uživaj, svjetski si ja naš, nadam se da ćeš da ostaneš na tom mestu, mada naš kolo sreće se okreće. Ko bi doli, taj gori, šta da ti kažem. Uživajte. Hvala, Tupko, što nas gledaš. Ma kako, to je humoristički program, suze su mi tekle. Šta ti, kad sam čuo tvog prethodnog gosta, ja ne mogu da verujem ono da je ono moguće. Da takvih ljudi ima koji hoće da kradu naše države, ja sam zaprepašćen. Budi ti meni pozdravljen, uživaj, nemoj da se sekiraš i čuvaj porodicu. Bez sekiracije, hvala, prijatno. Evo, dosta pitanja smo čuli, suštinska pitanja, dakle, da li se obaraju sedišta u tom automobilu? Pa, u takmičarskom automobilu postoji samo jedno sedište koje je fiksno i ne sme da se obara. Taka je situacija. Tako da tu ne možemo ništa. A što se tiče ovog drugog pitanja što je pitao u vezi devojaka, da, naravno da mi imamo tu sreću da... Vozite tako, dobre automobile, pa ne, koji unutra nemaju ništa. Da imamo jednostavno, kako da kažem, žene, ma i ljudi uopšte vole taj šarm i vole brzu vožnju i malo smo tu onako, što se kaže, srećni i stalno smo u tom nekom publicitetu, ali nije to ništa sad. Da smo mi mnogo drugačiji nego drugi. A imaš recimo neku omiljenu pesmu? Pa nemam. Ne čujem. A Floyd, recimo, Dado pa, Topić, Floyd. Da, naravno, svi to znamo na pamet. To je kultni film i pesma je kultna. Jeste zvali možda drugari, ono, ti dolaziš negdje i kaže, evo čuti, evo ga ovaj Floyd? Pa kažu, da, i Floyd i Fanđe i tako. Svako kaže nešto svoje, ali to je sve privremeno. A čime se bave inače tvoji drugari? Jel to, kako ti kažem, dosta onako sportisti su, kao sektaši, druže se... Ne znam, košarkaši sa košarkašima, ovo ono, jel ti imaš društva van tog sporta inače? Naravno, pa kao i svi, mislim, iz detinjstva i škole, tu su drugari koji to podržavaju, vole isto koji ja, tu su sa mnom stalno na trkama i tako. Da. A sad bismo ponovo mogli da napravimo jednu pauzicu. Jedna tema interesantna, nema toliko veze sa sportom, ali ima veze sa preporodom Srbije i sa dovođenjem stranih investitora u Srbiju. Naime, jedan veliki strani investitor je otvorio pogon, otvorio firmu u Kraljevu. Mislim da imamo spreman prilog, da vidimo o čemu se radi. Zamolio bih kolege iz režije da puste to, pa ćemo posle malo da pokomentarišemo. Ima ona stara narodna, da dokon pop i goveda krsti. Prevedeno na ekonomsko i političko stanje stvari u Kraljevu, kada nema baš ni jednog od silnih investitora koji su prošle godine pred izbore obećavali, onda i običan kineski dućan dobro dođe da se slikaš na otvaranju i predstaviš ga kao stranog investitora. Za neka prethodna svečana otvaranja već nam se smejao ceo Balkan. Da li će, pod navodnicima, svečano otvaranje kineske robne kuće biti još jedna bruka za Kraljevo, koju nam zarad 5 minuta slikanja priređuju političari? Najpre sam morao da protrljam oči, a onda da zamolim kolegu da me uštine i uveri me da ne sanjam. Najviše rukovodstvo Kraljeva slika se i drži govore na otvaranju običnog kineskog dućana. Pa ljudi, zar nam je malo bruke oko sličnih svečanih otvaranja? Pa i ti semafori, sa ili bez produžnog ajtana, 100 puta su značajniji za grad od još jednog kineskog trgovca. Razumem ja vas da nema tih investitora koje na gomila obećavate već godina. Razumem da već postaje neukusno da po 6. put otvarate aerodrom ili da, ne daj Bože, ponovo pomenete Kraljevgrad koji će zarađivati 100 miliona evra godišnje. Znam i da nije prijatno objašnjavati zašto se ne slikate na početku radova za obnovu Dositejeve ili pored one rupe zarasle u korov koja već godinu i po dana nagoveštava zatvoreni bazen. Ali svečano otvaranje kineskih dućana kao surogat za prave investitore. Ljudi, neko je ovde izgubio kompas. A onda čujem u jednom od kraljevačkih televizijskih dnevnika da to tobože i nije obična kineska prodavnica, već kao nešto posebno. Rešili smo nas nekoliko kolega da i to proverimo. I evo utisak. Već na samom ulazu
onaj poznati neprijatni miris karakterističan za jeftin kineski skaj i plastiku. Neki to zovu i smrad, ali hajde da budemo pristojni. Dakle, prvi utisak, obična kineska radnja. Utisak drugi, unutra uobičajene drangulije koje imaju i oni Kinezi kod kojih se načelnik okruga i zamjenica gradonačelnika nisu slikali i pompezno ih promovisali kao investitore. Pomisli smo, možda je ovaj strani investitor drugačiji od ostalih kineskih dućana bar po tome što poštuje fiskalnu disciplinu. Kad ih već promovišu načelnik okruga i zamjenica gradonačelnika i autoritetom stoje iza njega, valjda će bar ovaj Kinez tu i tamo izdati po neki fiskalni račun. Koleginica kupuje sitnicu od 60 dinara, namjerno. I aj pogađajte, pogodili ste, nema fiskalnog računa. A koliko pre 5 minuta zamjenica gradonačelnika reče da su nam baš ovakvi potrebni i dobrodošli. I kad bolje razmislim, upravo je, više vredi ono slikanje za televiziju, pa još sa stranim investitorom, nego taj PDV. I šta tu više da se priča? Nadam se samo da me neće ponovo zivkati telefonom prijatelji iz čitave zemlje da mi jedu dušu vicevima o svečanim kraljevačkim otvaranjima. Bilo bi već previše. Ljudi, ovdje je neko stvarno izgubio kompas. Eto, vidjeli smo šta se dešava u Kraljevu. Kod njih dolaze barem strani investitori. Mada mislim da u svakom gradu u Srbiji imate bar nekoliko ovakvih stranih investitora. Ali ne znam da li se baš svuda gradske vlasti, gradski oci, ne znam nikad što se kaže gradski oci, što se ne kaže gradske mame, da li se ti gradski funkcioneri slikaju stalno sa vlasnicima kineskih radnji. A Uroše, reci mi, u automobilizmu, pošto znamo da Kinezi dobro kopiraju neke stvari, pa ne znam, ima onaj neki Sang-yong, oni džipovi i to, da li u automobilizmu ima i tih kineskih automobila? U trkama još uvijek ne. Još uvijek oni, to je tek su prethodnih 10 godina počeli da se ozbiljno bave trkama i da kupuju gotove trkačke sprave od fabrika i da ulažu u taj sport i da ga razvijaju još uvijek. Kažeš gotove trkačke sprave, šta to znači? To znači da jedna fabrika, da li je to BMW, Mercedes, Citroen, kogod, ima svoje sportsko odjeljenje koje se bavi samo trkačkim automobilima namenjeno za specijalno takmičenje, samo za tu vrstu takmičenja, samo za te neke određene kategorije i klase. I još uvijek su Kinezi daleko od nekog vrhunskog nivoa kao i njihovi takmičari. Još uvijek su jako spori u cijelom svetu. Još postoji par primjera samo da su brzi, a ostali su jako neprofesionalni, jako imaju još dosta da rade. Tek je to počelo kod njih pre nekih 10 godina, dosta kasno za svetu. Da, ali što se tiče te neke tehnike i to, Kinezi baš imaju, baš znaju da iznenade. Recimo, Amerikanci su bili jako iznenađeni kad su Kinezi napravili stealth avion, ovaj neki J-22 Chengdu, na primjer. I bila je priča, navodno, čak i da smo mi u tome nešto učestvovali kada smo srušili onaj F-117, pa da smo i možda doturili nešto od tog materijala. Ali dobro, sad to je sve u domenu teorija zavere. Pa me interesovalo to, ako su u stanju da naprave, recimo, stealth avion, ako su u stanju da iskopiraju ne znam šta, kako to da ne naprave neki popularan automobil, recimo dobar, lepo da izgleda automobil, a da je jeftin? Pokušavaju im to što vi kažete, taj Sang-yong, ima još par fabrika koje nisu probijene na evropskom tržištu, ali brend im je još uvijek problem. Još uvijek ne mogu da probiju brend svoj neki da stane na crtu. Ne mora Mercedesu, ali bilo kojoj manjoj fabrici, Volkswagenu, bilo kome koji je onako prepoznatljiv. I to je njima, ja mislim, trenutno jedini ozbiljni problem. Oni imaju fabrike koje rade pod licencu, znači postoji Volkswagen fabrika u Kini, ali se dalje zove Volkswagen, nije kineski brand. Da, da. Tako da mislim da je to trenutno najveći problem. Tržište postoji u svetu i to će se desiti sigurno u budućnosti. A recimo te njihove marke automobila, koliko su to kvalitetni automobili? Možemo da govorimo o tome, o nekom kvalitetu tu. Recimo, ajde, ja jedino znam za taj Sang-yong, pa se uhvatio za njega. Ali pa još uvijek je to daleko od tog nekog, da kažem, evropskog ili američkog ili japanskog kvaliteta, ali naravno u skladu sa cenom. A i cena je, jeli, znatno niža, evo? Jest, cene su
cene su niže i trude se tako da prođu na tržištu, ali kvalitet još nije zadovoljavajući. A inače, evo ovde u Srbiji, ja kad god pričam sa muškarcima, ovde su svi stručnjaci za fudbal, za automobile, taksisti pogotovo, i uglavnom se ljudi zaklinju u nemačka vozila. A evo ti se takmičiš recimo u japanskom vozilu. Pa dobro, to je ostalo, ja mislim, još od pre 20-30 godina iz vremena stare Jugoslavije. Golf dvojka, kažu, Golf dvojka. Volkswagen, Mečka, Audi, BMW, to su neki automobili prepoznatljivi u Srbiji. Ja lično mislim da nije, da se tržište tu ne završava, da postoje i mnoga druga kola koje nisu nemačka, a da su dobra. Postaje to polako i dalje, moram da priznam, i dalje Volkswagen u svetu ima mnogo veliku prodaju i drži mnogo veliki deo tržišta. Ali polako to postaje uravnoteženo i polako ljudi u celom svetu prihvataju druge brendove i druga vozila. A recimo kad pogledaš, ti putuješ ovako dosta, a mene više interesuje ovako region, lakše mi nekako da se poredim sa ovim državama sa kojima govorimo otprilike isti ili slične jezike. Otprilike smo tu nekad bili, možda sa nekima i u zajedničkoj državi, pa onako taj neki razvoj da poredimo. Kad pogledaš na ulice u tim državama u okruženju i kod nas, kakvi se automobili voze? Koliko mi možda vozimo starije automobile od nekog ili... Pa u regionu mislim da je veoma izbalansirana situacija, da to je sve jako slično. Moje lično mišljenje, tako ja to vidim kada prolazim njihovim ulicama tamo, mislim da se i tamo voze automobili kupljeni na kredit, da se i kod nas voze automobili kupljeni na kredit, sve je to po meni jako slično. Kod nas je ta jugo zastava i zastava 101 dugo godina. Ali sve manje jugića ima. Kako da kažem, kvarila prosek tog voznog parka. Međutim, to je poprilično, da se prosto izrazim, istrebljeno. I sada je to uglavnom izbalansirano sa regionom, po mom ličnom mišljenju. Evo, ja sam skoro bio u Hrvatskoj i vozili smo tim autoputem i stvarno imaju odlične puteve, odličan im je autoput. Doduše, jako je skup vi da stignete, ne znam, autoputem ako idete na more, tamo platit ćete skoro koliko ste, košta će vas putarine, skoro koliko je gorivo. Bar u pola negde tako. Da. Ali također sam primetio da nisu, da ne možemo da kažemo da se tamo voze nešto bolji automobili. Da, i ja isto. Otprilike, iako su oni članovi Evropske unije. Mislim da smo poprilično izbalansirani sa regionom po pitanju voznog parka i mislim da ne zaostajemo tu ništa specijalno. Tako da, što vi kažete, što se tiče autoputeva, da, jesu, ja mislim da su kvalitetni njihovi putevi, ali nadam se da ćemo ih stići. Imamo uključenje nekog od gledalaca. Čini mi se da su mi rekli da je iz Užica. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Pitanje je vezano, odnosno nije ni pitanje, nego jedan predlog. Recite. Za malopređašnji prilog otvaranja kineske prodavnice u Kraljevu. Jel vi nemate Užicu kinesku prodavnicu? Da, ima ih koliko hoćete. A recite mi, jel se vaši funkcioneri gradski slikaju kad se otvaraju te kineske radnje? Bože sačuvene, to je... A što, pa zašto to propuštate? To su ipak strani investitori. Ne bih o tome, to je stvarno smešno, ne bih to što su oni slikali... A stanite, kako je smešno, gospodine, jesu li Kinezi stranci? Jesu. Je li oni kad dođu ovde investiraju? Ne. Pa dobro, ulože valjda neke pare. Ako su stranci, ulože pare, onda su strani investitori. Formalno da, recimo. Formalno da. Druga mi je ideja, ako mogu da pokrenem pitanje, jedan dan, jedno rešenje problema u vašoj emisiji. Ajde. A kineska prodavnica, koje, ja ću govoriti o dva konkretna grada za koje znam, a to je Prokuplje i Kuršumlija, gde radnici koji godinama rade u tim kineskim prodavnicama dobijaju novac na ruke, i to tako što potpisuju da primaju 25.000 dinara, a zaista dobiju 16.000. Što znači da sve doprinose i ostalo plaćaju od te svoje plate za koje su potpisali. E sad ćete se pitati zašto to ne prijavimo nadležnoj inspekciji. A iz prostog razloga, zato što će ti radnici ostati da rade još 2 meseca, 3 i dobit će otkaze.
a dobit će otkaze zato što svakog dana dolaze građani Prokuplja, Kuršumlije koji su spremni da rade i za 10.000, a ne za 16. Tako da radne snage ima dovoljno i sad državni organi tu apsolutno nisu sposobni da odrade taj deo posla ministarstva na čijem čelu je bio Vulin do sinoć, jer to nije od juče. Meni sestra radi u toj prodavnici preko 10 godina. Ima jedan dan slobodan mesečno, nema godišnjeg odmora. U Užicu imaju radnici koji rade u kineskim prodavnicama, oni imaju zagarantovanu platu i 20 dana godišnjeg odmora mesečno koji im je plaćen i imaju normalno radno vreme. Za razliku od Juga Srbije, govorimo dva konkretna grada, znači Bruka je to. E sad, pošto se ne obraća ministarstvu nego vama, eto, neka ideja da pokrenete ovo pitanje, ali da ne bude samo moje uključenje. Evo neka se javi još neko, neka kaže neko na koji način pomoći tim robovima. Nisu to radnici, to su robovi. Pa evo, više puta smo pominjali slučajeve naših radnika koji rade u nekim stranim firmama ovde u Srbiji i taj neki neljudski odnos prema njima, ali evo možemo i da pozovemo neke ljude iz sindikata da napravimo emisiju bukvalno tome da posvetimo. Hvala vam na javljanju i na sugestiji. Eto, ode gost da se mi vratimo fino automobilizmu. I ti kažeš sada da se spremaš da si u zaostatku koliko za prvo plasiranim, je li? Nažalost, tu jednu trku što sam odustao, sam u zaostatku. To je, nadam se, nadoknadivo i pokušat ću da to i ostvarim do kraja sezona. Ima još dosta trka, jer na pola smo sezone, pa nadam se da ću uspjeti to da ostavim. A odustao si, odustaješ, znači ponekad kada osjetiš da nisi spreman, da to nije... Ne, nego auto jednostavno crkne. Aha. Nekad se desi da tehnika izda, to je tehnički sport, i nekad se desi da postoji bilo kakav kvar. To se redovno dešava na svakom nivou sporta, i svetskom i evropskom. To nije. Tako da nekad neko ima više sreće, nekad neko manje sreće, i nažalost, kao i u svakom sportu, potrebna je sportska sreća i potrebna nije sve do nas. Da, dakle, tu postoji ljudski faktor, ali malo i tehnika, dakle, zna da zakaže i to. A koliko tehnika... Dakle, to, kad kažeš da je to tehnički sport, to je u stvari, mi ovako laici, to kad posmatramo, vidimo jednog vozača unutra i smatramo to je individualni sport. U stvari, to je timski sport, jeli? Jer i oni ljudi koji učestvuju u... Pa, može tako se kaže. Može tako da se kaže, definitivno je... Oni ljudi koji rade na održavanju tog automobila, oni su deo tima, jel? Naravno, ja nisam sam ni na stazi, ni pred trku, pre staze, tako da... Tu ima dosta ljudi oko mene i koji se bave time, i može se reći da je timski sport. Ja sam sam na stazi, ali pored staze je mnogo ljudi koji su me doveli do staze, koji su omogućili da ja budem tu spreman sa automobilom. A šta je tu presudno? Šta je tu bitnije? Da li je tu, jer kako kažu, je li tu bitnije srce u junaka ili svjetlo oružje? Kada ono kažu boj ne bije svjetlo oružje, već boj bije srce u junaka. Svi ti takmičari koji se voze u vrhu i koji ostvaraju kvalitetne rezultate su, što se tiče talenta, veoma slični. Male su razlike. A automobil ponekad je mnogo bitan u takvoj konkurenciji da služi, da radi. Po meni je odnos u tom vrhu, u profesionalnom sportu, jedno 70% automobil, 30% vozač. Jer smo svi slični. Mi tih 30% možemo malo da dodamo, možemo pogrešimo, možemo da izvezemo malo bolje od konkurenta, ali mnogo je, mislim, bitnija spremnost automobila. Da. I evo, moram da pročitam posljednju vest koju sam dobio. Dakle, uhapšen je novinar Dejan Anđus, naslov u Kuriru, diktator hapsi novinare, Vučić uhapsio Dejan Anđusa zbog kritika. I kaže vest, televizijski voditelj Dejan Anđus uhapšen je jutros u Beogradu. Podsjetimo, novinar Dejan Anđus već je početkom meseca pozivan na informativni razgovor u Bezbednosnu informativnu agenciju, gde je satima držan i ispitivan jer je izneo optužbe protiv Aleksandra Vučića, o čemu je pisao Kurir. Ovaj vid pritiska na mediju sledio odmah pošto je javnost od Anđusa čula kako Vučić tesno sarađuje s vođama navijačkih grupa,
kojima čak namešta i unosne poslove preko tendera u javnim preduzećima. Gostujući u emisiji Da se ne lažemo kod Ratka Femića na Kurir TV, Anđus je izneo šokantne podatke za koje tvrdi da su posledica sprege ljudi iz vrha vlasti i opasnih momaka s tribina. Anđus je tada objasnio genezu tog odnosa i napomenuo da je on bio sasvim drugačiji dok je Vučić bio u Srpskoj radikalnoj stranci. I citat, slučaj zvezdinih navijača je kompleksna stvar. Oni su bili bliski Demokratskoj stranci dok su bili na vlasti i tada su bili protiv Vučića, tadašnjeg radikala. Oni su tada bili suprotna strana i oni su u Vučićevim očima ili žargonski rečeno u našem tadašnjem druženju bili ustaše. Dakle, ustaše sa severa koje ruše vlast Miloševića, Vojislava Šešelja, radikala i samog Vučića. Oni su bili, kolokvijalno rečeno, ustaše na ulici, rekao je tada Anđus. Evo, neko od vas, neko od gledalaca je predlagao da pozovemo u emisiju Dejana Anđusa. Nadam se da će Dejan Anđus brzo da bude oslobođen, pa ćemo moći i da ga pozovemo u emisiju. Ne sviđa mi se ovo što čujem i ne sviđa mi se što sam morao ovu, da kažem, opuštenu sportsku priču da presečem ovakvom vešću, ali šta da radimo, to je naša stvarnost. Ja se izvinjavam gostu što smo eto prekinuli sportsku priču pričom iz nekog političkog domena, ali šta da radimo, to je tako. Uroše, tebi hvala na gostovanju. Nadam se da će da bude još ovih pehara, da ćeš da nam dolaziš još i da ćemo da se veselimo tvojim uspesima i na stazama ovde u Srbiji, ali i u inostranstvu. Šta da kažem, hvala i vama što ste me pozvali. Sada su vesti. Provedite lepo ovaj vikend, pa se nadam se vidimo u ponedeljak.